Međugodišnja inflacija u narednom periodu trebalo bi postepeno da usporava i da se krajem naredne godine približi centralnoj vrednosti cilja, izjavila je guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković. Ona je izrazila očekivanje i da će se produžiti ograničenje kamata na stambene kredite. Prema novoj projekciji, inflacija u Srbiji i u naredne dve godine nastavit će da se kreće u granicama cilja, odnosno 3 plus minus 1,5%, kaže guvernerka. Ona navodi da se očekuje i da će zarade biti uvećane u skladu sa rastom produktivnosti, što takođe treba da doprinese smanjenju bazne i njenom približavanju ukupnoj inflaciji. U odnosu na prethodnu projekciju, veći su negativni efekti suše na ponudu i cene voća i povrća, i nešto je brži rast domaće tražnje. Međutim, prema našoj oceni to bi trebalo da u najvećoj meri bude kompenzovano nižom svetskom cenom nafte, ukoliko se ona bude kretala u skladu s futuresima, a delom i nižom uvoznom inflacijom u uslovima sporijeg privrednog oporavka zone evra od očekivanog. U Centralnoj banci očekuju i snižavanje cena za koje navode da su imale neopravdan rast. Ne bih volela da se veletrgovci, trgovci uopšte i maloprodaja inate sa vladom prazneći rafove zbog toga što država radi svoj posao, a posao države je da sprečava monopolsko i kartelsko ponašanje. Guvernerka Tabaković rekla i da se nada da će i do kraja sledeće godine biti ograničena maksimalna gornja granica kamata na stambene kredite na 5%. Ta mera na snazi je do kraja ove godine.